Danas je na Kopalniku održana prva prijateljska trka Triathlon 3F u organizaciji Skijališta Srbije uz partnersku podršku firmi Beosport i Red Bull. Na trci je učestvalo blizu 30 takmičara koji su se nadmetali u tri discipline. Vožnja bicikle 1200 metara, trčanje 300 metara i spust mountain kartom 700 metara. Prvo mesto osvojio je Veljko Antonijević, drugo mesto pripalo je Ognjenu Puzoviću, dok se na trećoj poziciji našao Stefan Drakulić. Najboljim učesnicima triatlona dodeljene su vredne nagrade, pa je za prvo mesto dodeljena bicikla, za drugo kaciga, a za treće mesto vaučer za korišćenje letnjih sadržaja Skijališta Srbije. Danas je Skijališta Srbije organizovala prvu trku Triathlon 3S koji se sastoji iz vožnje bicikla, iz trčanja i iz vožnje mountain karta. Za učesnike su obezbeđene vrlo vredne nagrade, tako da pobednik je dobio trkački bicikl, drugo mesto je kaciga i treće mesto je vaučer za korišćenje letnjih sadržaja. Letnja sezona u skijalištima Srbije traje već duže od 60 dana. Sa ostvarenim rezultatima tokom letnje sezone smo veoma zadovoljni. Ovde na Koponiku otvoreno je više od 25.000 vožnji, što je 45% više nego prošle godine i nadamo se da će i ova sezona letnja biti najuspešnija kao što je bila i prethodna zimska.